Znate šta su saobraćajni znaci? Da, Pa, kažete mi šta. to su kad znak stop znači kada treba da staneš da za automobile da oni gledaju da vide da li ima neko prvo u levu pa u desnu i kad krenu da pogledaju u levu da vide da ih ne udara druga kola. Pa evo recimo kažete meni koji znaš jedan znak. Dobro, no kad je nastavljen autobus, to znači da je autobuska stanica. A ono kad je slovo R, to je na latinici P i to znači da ima parking. A znaš onaj znak što je crveni, piše stop, šta to znači? Pa to znači da staneš. A zašto? Pa zato što možda ako neko prelazi ulicu, ti možeš da ga zgaziš i onda da te uhapsi policija. Kako tata vozi? Pa, kada, na primjer, piše na znakovima 30, on vozi na 30 i poštujete znakove. Ne vozi mnogo brzo.